naprijed. Molim te, čekaj idem ja iza. Čekaj li ovak. Gle siroće malo. Daj makni se sad Tena ti. Gle molim te na šta li. Gle kosu. Da vidimo Tenu tebe. Daj da vidim kak ćeš ti. Faust. Kak pitkaju kuže da je neke. Da im je neke to drugčije. Tena. Gle. Gle. Kak izgledaš Tena jebate. Ko Faust neki. Ko ludi znanstvenici oba dve.